Adriatic Motors je tokom oktobra održao seriju edukativnih programa za povećanje svesti dece o bezbednosti u saobraćaju i to u više osnovnih škola na teritoriji grada Beograda. Poseban deo programa održan je na Nacionalnoj vozačkoj akademiji Navak, gde je veliki broj mališana aktivno učestvovao u programu koji je specijalno osmišljen i pripremljen za uzrast dece koja pohađaju prvi i drugi razred osnovne škole. Cilj ovog programa bio je da deci kroz igru o bezbednosti saobraćaja na interesantan i zabavan način približi ovu temu, skrene im pažnju na važnost, značaj iz ove oblasti i budućnost za smanjenje broja povređene i nastradale dece u saobraćaju. Jedan deo programa obuhvatao je osposobljavanje mališana da se samostalno i bezbedno kreće u saobraćaju na putu od škole do kuće. Kroz igru na improvizovanoj saobraćajnici sa parkiranim automobilima, mališani su prošli sve osnovne elemente ponašanja na ulici. Na zabavan način prikazani su detalji kao što su vidljivost dece iza parkiranih automobila i sl. Drugi deo programa pokrio je osnove bezbednog ponašanja u kolima kada se deca voze kao putnici na zadnjem sedištu. Kroz primere i uz korišćenje simulatora čeonog sudara i simulatora prevrtanja vozila, mališanima je brzo postalo jasno koliko je važna pravilna upotreba dečijih sedišta i sigurnosnog pojasa. Poseban deo programa bio je posvećen demonstraciji nebezbedne vožnje, gde je u realnim uslovima prikazano kako se ponaša automobil kada je njegova brzina neprilagođena uslovima puta i kada je potrebno naglo zakočiti kako bi se izbegla nezgoda. Kao društveno odgovorna kompanija, Hyundai od 2008. godine u Srbiji realizuje programe posvećene povećanju bezbednosti dece u saobraćaju. Programe ovog tipa Hyundai Motor kompanija već dugi niz godina sprovodi i širom sveta.